Ne pokušavaj da mi otupiš sećanja na prošle dane, na zemlju koja se smrću plaća. Zatvori oči u mraku koji se pred tobom stvori. Otvori srce. Poslušaj okolo. Samo su jeca i nesrećnih i nemoćnih. Probijaju se kao svetlost dolinom Moravskom. Pod naletom oluje koja vadi naše korene, krvljem natopljene zemlje. A koreni naši su pored Morave, božuri gde cvetaju.